Veoma topao majski dan nije spriječio kragujevačke osnovce da posete štandove prepune knjiga na ovogodišnjem sajmu u pešačkoj zoni. Danas su bili u prilici da između redova saznaju pojedine detalje knjige Dugo mačje leto. Da kragujevačka omladina voli da čita i da im knjige nisu strane, dokazali su osnovci svojim prisustvom, ali i kupljenim knjigama. Da, jedno čitam, ali ne čitam ove naše knjige, nego čitam japanske stripove, pošto počeo sam da se interesujem za njih i jako su zanimljivi. Volio bih da imam više sadržaja toga, ali u Srbiji nema baš toliko prevedenih tih stripova. Volio bih da ima više. Volim da čitam. Omiljena knjiga mi je možda Prva damska detektivska agencija Aleksandra Mikola Smita. Dosta interesantno napisana o možda životu i kulturi Afrike. To mi se baš dopalo. I tu je dosta, mislim, stvarno lepi opis i baš interesantna knjiga. Jako mi se dopada. Da li si nešto kupila na sajmu? Jesam. Kupila sam knjigu Stvari koje padaju sa neba. Deluje mi interesantno i jedva čekam da je pročitam. Volim najviše da čitam Harry Pottera. To su mi omiljene knjige, posebno treći deo. Da li si nešto kupila na sajmu? Da li si pronašla naslov koji je tebi interesantan? Ja, mnogo sam zanimljivih knjiga pronašla, ne mogu da se odlučim koje da uzmem. Dugo mačje leto se svrstava u najtraženije knjige za čitanje u kragujevačkoj dečijoj biblioteci. Pisac ovog romana, Vesna Aleksić, iz Kragujevca nosi lepe uspomene, ali i zadovoljstvo što su njeni romani U srcu Šumadije dobro prihvaćeni. Mnogo sam srećna što sam shvatila da se ovdje čitaju knjige i da nije bilo ni jedne moje raspoložive knjige trenutno u biblioteci. Tako da za jednog pisca to je, ne treba dalje da objašnjavam. Drago mi je zato što se čini da se sve manje čita, naročito među decom, a što sam ovdje videla da deca čitaju. Čak mi je jedna devojčica donela na poklon i sok, hladan. Znači, potpuno sam oduševljena jer vidim da ovdje dečije odeljenje ove biblioteke svojski radi svoj posao. Vesna Aleksić je na nedavnom Međunarodnom sajmu knjiga u Novom Sadu osvojila nagradu za najbolju knjigu u oblasti književnosti za decu, upravo za roman Dugo mačje leto.